I dobrodošli u još jedan video. Pozdrav. Ako ima šta radite, šta je kod vas novo, a? Da šta je kod vas novo? Šta ima kod vas više? Jutro sam, kao što sam rekao, izbacio sam number tek na prvu epizodu i već ima jedan like. Pre 6 sati. I bili smo na početnoj stranici, mogu vidjeti, zato je javno, a ne ono samo da mene prikazuje. Kad ukucaš kanal, neko da su kanal, da vam vidim. Ne, to nije tačno. Imamo 5 prijavljenih subscriber, znači imao sam 4, 5 i sutra pravim šta? Pravim specijal za 5 subscriber. Pravi specijal ljudi. Ja sam normalno da ću praviti specijal klip za 5 subscribera jer ja sam počinjamo to već da svi da kako sam napravio 11 koliko već da to sve stigne puno i tako da to sve stigne već 100 miliona i 200 koliko već subscribera, to je nemoguće, da, to je nemoguće, ali i nek bi se, na primjer, ko moj jedan youtuber Dule, on ima već 1000 videa, ima oko 20.000 i nešto prijavljenih na kanalu, a Serben ima oko 1000 videa, ima 600 i nešto, zato što on Serben ima drugačije igrice, drugačije gamer, nego od njega, on snima Aerotrack Simulator i tako neke još simulacije, ti neke igrice, još neke, i to nemam, i dobro, opet to zarađujem na YouTube-u, tako. I tako da ljudi, kada gledate videe, molim vas, nešto napišite komentare, brate. Da ja snimam za video koji vi se lajkajte, dislajku, tam nikad ne stavi komentar. Pa brate, pa stavi komentar! To sam rekao i prošlom videu da stavite komentar, jako niko nije stavio ni na jedan komentar. Možda samo stavi Goran Mitrović, da je moj. To je moj jedan drugar, on igra na tacnom profil, pa onda nešto napiše za mene. Zato što mi kanal ne veru. Pa onda za mene šta će jebut. Šta će drugo, a? Nema ništa drugo. Nema niš drugo. Nema šta će. Jedniček. Slavičko, jedniček. Kažete šta je ovo sad ovdje? To je polica, ja ne znam kako, kad sam ja to naručio i kupio, to tako sad, i to je neka polica. A vi to vidite u klipu, a to je providno da se vidi, a stoji. Pa brate, bolje bi ja samo zakočio tako i da možeš to, a to ne tako, brate. Znači, Bože ti sačuva ovi skini su ludi. Evo mi kurac, šalim se. Ludi su. I sada, kada izbacim ovaj video, mislim, da kada ga završim, onda ću ga staviti i snimam room tour. Ja snimam room tour onako bez naše sobe, samo. Kada ću mi snimati cijele kuće. To će biti oko nekako 5 sati, ali se prekidam normalno. I tako da, eto, znate, i pozdrav vidio sam imam tur, ali to nije specijal, da ja ću raditi neki drugi specijal, će biti skakanje, trambolini, cijepanje drva, što ima da ćemo drva, pa nešto onda još drugo, pa neke igrice ćemo igrati i tako dalje. I koliko zna, ja nemam pojma, iskreno,
sam tek početnik na YouTube-u, nemam pojma kako se snima live video. Znači, molim vas da mi neko u komentare napiše kako se taj live snima više. Molim vas da mi komentare piše kako se snima previše. Ta budala, ona piše, znači on sve subscribere, kako vidio se stao, vidite koliko se ima zapravo. Samo sam godina, pesok sam oko 140 centimetara. Vidite koliko sam visok. Tako da, eto samo sam rekla, tako to. I tako da znate, ja sam druga smjena, još ovu sedmicu, petka, druga smjena sam. I onda krenuće prva, i ćemo ti više puta da snimim video i tako dalje, tako da šta drugo reći nego se malo prsnuti par svemu malo kamermana pomirište dobro, ne mislim da mirišaju, šalim se malo. Tako da, i što drugo reći, neko samo goodbye every day, ciao every day. Ovo je pravo izve. Znači, vidimo se u room touru opet istog ovog dana, isto vrijeme. Tako da, ciao!